Molim. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Mojoj baki rođendan, rođendan, rođendan. Živela, živela i srećna mi bila. Živela, živela i srećna mi bila. Živela! Hvala srce, a ko je to? Marko. Pa ko vam treba? Pa moja baka. Danas joj je rođendan i ja sam joj pozvao da joj čestitam. A kojoj baki? Miri. Kako? Mira. Nije, sve će ovdje, ovo je greška. Evo, broj, zapisala mi je mama i proverila je. Pa sine, nema ovdje Mire. Imaju Ana i Rada. A jeste li vi sigurni? Moja baka se uvek šali sa mnom. Nije, sve će ovdje Ana. Nije tvoja baka ovdje. Sa mnom se jedno moja baka šalila pola sata da je neko drugi. Stvarno? Da. Pa nije, sine, ovdje Ana, nije, nema ovdje tvoje bake. Jeste vi sigurni da vi niste Mira? Sigurna sam ja da nisam Mira. Dobro, jel možete vi meni da sačuvate bar parče torte, baku? Sve ću, imam ja tortu. Ja imam tortu, preko sutra slavim. Mogu da ti ostavim ja 3 parčeta torte, ne jedna, ali ovdje nema nikakve bake Mire. Dobro, jel možete vi meni da ispričate jedan vic? Koji? Pa koji hoćete, bilo kakav. Ja vama da ispričam vic? Da. Srce, zaista nemam vremena za šalu, ovdje nema nikakve bake Mire, ali hvala za pesmicu.